Reći da je Zlatibor meka srpskog turizma, koja decenijama svojim magnetizmom privlači brojne hodočasnike, odavno nije ništa novo. Istina, kada govorimo o potencijalu ove živopisne visoravni, gotovo isključivo mislimo na narastajući turistički megalopolis. Ipak, ovo nije sve što Zlatibor putnicima, namirnicima može da pruži. Naime, u senci naselja naraslog na lokaciji, do kraja prošlog veka znanoj kao Partizanske vode, na obrancima planine, sija sve više dragulja u kruni zlatiborskog turizma. Brojna su sela na Visoravni koja su svoje tradicionalno gorštačko gostoljublje učinili traženim proizvodom. Jedno od njih je Kačer. Istina, ime ovog sela gurmanima je odavno poznato, jer je ono u epicentru proizvodnje cenjenog zlatiborskog pršuta. Verovatno je i ta činjenica bitno uticala da Kačer počne da živi svoj turistički san. A ta nova stvarnost ovog sela iskana je velikim delom i od priče porodice Tadić. Iako mu za života to ni na kraj pameti nije padalo, ispostavilo se da je inicijator razvoja selskog turizma u ovom selu bio Lazar Tadić. Čovek veštih ruku i radoznalog uma, živeći svoj gorštački život, stečena zanatska znanja nastojao je da prenese na naslednike. Na njegovo zadovoljstvo to se primilo kod unuka Milutina. I baš to je mesto gdje počinje da se odmotava specifično klupko priče o turističkoj avanturi potomaka deda Lazara. Imanje smo nasledili suprug i ja od njegovog dede Lazara. U nekom momentu kad je suprug ostao bez posla, tu je formirao neku svoju radionicu, stolarsko-bravarsku radionicu i posjedujemo te neke objekte koje smo nasledili od dede Lazara. Tu je jedan objekat koji je star preko 100 godina, jedan negde oko 80 godina. Imali smo brvnaru koju smo suprug i ja za našu decu i za nas to sredili, da spremili, da zapravo da bude neko mesto i kutak gde ćemo mi da boravimo danas sutra kad odemo u penziju. Nasleđeno imanje sve više je postojalo utočište ljudima do tada na grad sasvim adaptiranim. Više od toga verovatno ne bi nikad ni postalo da im brojni prijatelji koji su ih posjećivali nisu zahvaljivali na tome što su spremni da lepote ovog ambijenta podele i sa njima. U tu našu brvnaru dolazili su prijatelji i tako osmatrujući ovu okolinu i družili smo se što pripremanje hrane. I onda su oni u nekom momentu pitali nas zašto vi ne razmišljate o tome da se bavite seoskim turizmom s obzirom da volite ljude, da volite da se družite. Seme ove inicijative plodno tle je ponajprv pronašla kod Milice. Milutin, čovjek okupiran radom u stolarsko-kovačkoj radionici, imao je svakako pune ruke drugog posla. Ipak, kada žena nešto zamisli... Ja sam pričala sa suprugom, on je u prvom momentu negodovao to da li ćemo mi to moći, kako, šta, i onda smo krenuli u priču sa turističkom organizacijom. Jednog momenta sam ja nazvala supruga i pitala, organizovan je bio seminar, zapravo edukativnog karaktera za polaznike koji žele da se bave seoskim turizmom. Nazvala sam supruga i pitala da li on želi da poseti taj seminar, da on je na moje iznenađenje odmah pristao i rekao da hoće. I ne samo da je završio kurs i ovladao osnovnim principima turizma. Milutin je u svemu tome prepoznao šansu da bude jedinstven. Za njega ta šansa su veštine kojima ovladao, ali i saznanje da pasivni odmor nije po meri baš svih turista. Pa ja to gledajući prema sebi, kad odem sa suprugom na more, meni je prva dva dana interesantno zato što provodim, što kažu, kao delfin u vodi svo vreme, međutim treći dan ne znam šta ću i kuću sa sobom. Poučen tim iskustvom, ja razmišljam i davno sam počeo razmišljati kako bi trebalo da se osjećaju moji gosti. Čime da se bave, šta da rade, kako da potroše svoje vreme, odmor da učine što interesantnijim i zanimljivijim. Zato sam ja mnogim mojim gostima predložio, a oni su to svesno prihvatili kao ideju da obzirom da se ja bavim obradom drveta i bravarijom, odnosno kovanim gvožđem, da se uključe u posao sa mnom u radionici, dođu sa nekom svojom idejom da bi napravili, naravno uz moju svesnu pomoć,
nešto od kovanog gvožđa, od drveta, znači neki svećnjak, neku stoličicu, trnošku, šta ja znam, sve ostalo šta im padne na pamet. Pored programa koji mogu da animiraju goste, Milutin Tadić je shvatio i to da projekat gradnje seoskog domaćinstva namenjenog turizmu njemu obezbeđuje mesece i mesece rada na onome što je odavno prevazišlo okvire hobija. Naravno da ove radionice nije bilo, ovo imanje i svi objekti i svi prateći elementi na ovom, u ovom domaćinstvu ne bi izgledali tako. Pre nego što je Milutin zavrnuo rukave i krenuo adaptaciju objekata na imanju, Tadići su definisali šta smeštaju u njihovom gazdinstvu mora da obezbedi gostima. Odgovor na to pitanje nisu tražili na seminarima i u brošurama. Sjeli smo i pričali šta bi mi to želeli kad odemo negde u neko seosko domaćinstvo da imamo. Znači neko pristojno kupatilo, kuhinju i sobe koje su opremljene tako da imaju udobne ležave. I zapravo tako smo i opremili te naše objekte. Na postojeće objekte koji su stari toliko godina, mi smo dogradili terase. Svaki objekat ima svoje dvorištance, što znači da gost koji dođe ima svoju privatnost, svoj mir, ima pogled na Zlatibor i na okolinu tu gde se nalazimo. Mi smo registrovani kao seosko turističko domaćinstvo. Znači mi možemo primiti do 50 ljudi na dnevni ručak na tom dnevnom nivou. A inače smeštajni kapaciteti su raspolažemo sa tri objekta: Konak, Šljiva, Trešnja i Jabuka. Znači, to su dva četvorokrevetna apartmana, tako da kažem, i jedan je dvokrevetni. Da ovo mesto nije ili bar ne mora da bude oaza za pasivni odmor, pobrinulo se atraktivno okruženje koje goste prosto mami na dugi šet. Ali domaćica imanja Milica Tadić svima koji su za to radi organizuje svoje vrsni gorštački pilates. Naime, Lazarevi konaci posjeduju svoje bašte i plastenike u kojima se povrće uzgaja baš onako kako su to preci Tadića radili. Hemijskih sredstava za zaštitu bilja i veštački đubrivo ovde nema ni u tragovima, a čak se i zemlja umjesto traktorima obrađuje ručno. To je zapravo ona količina koju mi možemo da zadovoljimo potrebe našeg domaćinstva, da imamo za našu decu i za goste koji s ponosom i kad dođu, oni sami mogu da uberu i paradajz i papriku i gost kad krene, mi onako u neke male gajbice to ispakujemo. Radna aktivnost iz bašte potom se seli u objekat koji je izrastao u centar aktivnosti kako domaćina, tako i gostiju. Ovde se sprema svašta od hrane. Ispred nas vidite tu su zemljani sudovi i u zemljanim sudovima pripremamo hranu. Bilo što da se sprema, znači od najprostijeg jela, da li je to đuveče, ali najčešće sad u ovom periodu se sprema sarma od kiselog kupusa sa suvim mesom. Imamo posudu ovde ispred nas u kojoj smo spremali hranu za 50 ljudi. Tu smo spremali neki, tako kako mi kažemo, kačarski urnebes. Tu su zastupljene tri vrste mesa, raznorazno povrće i to se kuva i krčka negde oko 5-6 sati. Vreme potrebno za pripremu obeda iz koncepta spora hrana otvara prostor za duge šetnje, igru ili aktivnosti u Milutinovoj radionici. U svakom slučaju, dovoljno vremena za razvoj dobrog apetita. Prošetaju malo okolo, čak i oni učestvuju u pripremanju. Ja im dam da seckaju povrće ili meso i onda svi mi to radimo skupa, pa onda kad sednemo da jedemo, oduševljavaju se sa tim što smo zapravo uradili. U Lazarevim konacima i zimski dani nose balans između odmora, zabave i produktivnih aktivnosti. Naime, dok se ne samo mlađi gosti, već i oni za koje bi rekli da im to više baš i ne priliči, sankaju na vrećama napunjenim drvenom piljevinom, ženska kreativna radionica radi punom parom. U zimskom periodu može da se zagreje i tkačka radionica, gde se nalaze dva razboja, da se tka. Postoji tu i šivaća mašina koju je zapravo moja ćerka nasledila od bake, zapravo od Mićove majke. Šta se dogodilo u jednom momentu, došla je gospođa, bio je letnji period, pa kaže ona, ušla je u radionicu tkačku, pa kaže, jao, pa vi imate šivaću mašinu.
I kaže, imate vi nešto da ja vama sašijem i da uradim? I on kaže, pa ne, ma dajte, molim vas, morate imati neke krpe, nešto da, da to porubim, da uradim. E, onda sam ja iskoristila priliku, njoj bilo interesantno, a meni korisno da iskoristim priliku, pa sam neke krpe koje sam imala kuhinske, da ona to porubi, da uradi. Ona srećna, zadovoljna i ja također, tako da lepo i meni i njoj. S obzirom da je adresa ovog gazdinstva selo Kačar, ne čudi ni to što se zimi dok žene tkaju, muški hvataju noževa i varjača. To je jako interesantno. Mi nabavimo salo i onda suprug uzme nekoliko ovih kuhinskih daščica, male satarice i kaže, e, ovo je sad vaš zadatak. Vi ćete da seckate ovaj salo, posle toga ćemo da topimo mast, pa može tu svašta da se radi. Pa onda oni ponesu neku količinu masti sa sobom, čvarke degustiramo zajedno. Sve u svemu, Tadić pred gostima svoje veštine i porodične priče ne taje. Naprotiv, radi su da ih podijele sa svima koji ih pohode. Tako je sa njihovim receptom dugovečnosti. Moj tata je živeo 92 godine, ali je redovno pio čaj od koprive. To se podrazumevalo. I sad kaže mi suprugu, ajde, ne zbog toga da zbog neke dugovečnosti. Baka je živela 101 godinu, moja baka. Ali ajde da pijemo te čajeve kao što su to radili naši stariji. Malo belog luka, malo rakice, slaninice i tako. Eto, to je u ovom nekom periodu pravi gušt i zadovoljstvo. Kažu da su i za aktualnu pandemiju pronašli rješenje. Beli luk, slanina, poneka rakijica, ne previše, naravno, i sad za sad se dobro držimo. A kako će u buduće biti, vidjet ćemo. Na kraju, bez imalo šale, Tadići tvrde da zbog svega što pruža njihovo imanje i oni sami, gosti koji ih pohode pre svega dolaze da se druže. A to je ono u čemu je ovaj par najjači. U to smo se i sami uverili, jer priča sa njima je trajala satima i veliki je problem bio odlučiti se čemu posvetiti pažnju ovih par minuta. Uostalom, tako i treba da bude. Za potpuni doživljaj treba posjetiti Lazareve konake.